zato što sam dobila pare od babe i dede da kupim sebi neku novu igračku. Hoćeš li sa mnom? Hoću, Siku, sa tobom. A da li bih htjela da mi kupiš barem jednu malu jeftinu igračkicu? Ne, potrošit ću sve na sebe, a ti kreni sa mnom ako hoćeš. Dobro, polazi onda, šta čekaš? Ovo ću da kupim samo za sebe. Ej, Seko, dobila sam pare od babe i dede da kupim sebi neku novu igračkicu. Super! A da li bi htjela i meni da kupiš neku jeftinu igračkicu? Ma, Seko, podelit ćemo pare na ravne čast. Evo, tebi 1000 Hvala. I meni 1000. Pa hoćemo li da krenemo? Može! Idemo gore! Idemo! Wow, ja ću ovo! Mnogo slatko, ja ću ovo da uzmem. Jesi li odabrala, Aki? Jesam, hoćemo da idemo na kasu da platimo. Da! Znam, meni se jede, ali neću zbog tebe zato što si bolesna i ne smeš da jedeš sladoled. Hvala ti, Seko, ali ti ako hoćeš, uzmi sladoled. Samo nemoj da jedeš baš ispred mene. Ma neću, ne brini. Jesćemo zajedno kad ozdraviš. Kosom. Moja kosa je lepša od tvoje. Aha, malo sutra ja imam lepšu kosu. A ja imam lepše oči. Ti
ti imaš lepše oči. Ha, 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 ha. Moji su oči najlepše. Ko mi kaže, baš si ružna. Ti si ružna. Ovo je rat! Seko, kako ti je lep repić. Hvala, Seko, i tvoje je kosa prelepa. Ti, Sosa, imaš brown oči, a ja plave. Da, ti imaš najlepše plave oči na svijetu. Hvala ti, a ti imaš najlepše brown oči na svijetu. Dođi da te zagrlim. Koliko te volim. Ja tebe. Neke dečije pesmice. Ajde prvo da odgledamo jednu bajku ako se slažeš, a onda ćemo da slušamo neke dečije pesmice. Ma može se ko. Super, hajde da gledamo. Seko, mogu ja malo da šetam kucu? Ne može, to je moj pas. Hajde idemo! Seko, da li možda mi daš povod da i ja malo šetam kucom? Naravno, izvoli! Hvala ti, Akin! Provozam. Ma ne pada mi na pamet. Kupi sebi trotinet pa se vozi.